srčnosti i našnjem. Danas ćemo snimati video ko bolje poznaje mamu. Ema ili tetka. Kako ćemo nadimak tetki da damo? Tetka! Tetka mi je. Super tetka! Ne! Tetka mi je. Nećemo da damo tetki nijedan kolu nadimak. Zato što je čudno. Nema veze. Super tetka, čudna tetka. Ok, tetka. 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 Ostaće samo tetka. Dobro. I danas pravimo takmičenje ko bolje poznaje mamu. Ema ili tetka? Super tetka. A pošto Ema ne zna da piše, ja ću da pišem samo ono što mi Ema kaže. Dogovoreno? Nema pomoći. Neću da pomažem. A ko bolje poznaje mene, od mene dobije na kraju videa jedno iznenađenje. Koje? A vi niste znali za taj deo? To sigurno će da nas poljubi i ne zagrli samo. Ne nadi se ničemu. Dobro, ja ću da krenem sa ovim pitanjima ovde. Pa da krenemo. Za koliko dana mi je rođendan? Koji je datum danas? Još malo. Danas je 21. oktobar. Šta piše mama? Dobro, hajde da vidimo. Emin odgovor je još malo, a tetkin je za 5 dana. Još samo 5 dana i moj rođendan. Ja to čekam. Ste mi spremili poklone? Ne. Da li ste mi spremili poklone? Ne, ništa. Idemo na sledeće pitanje. Koja je moja omiljena boja? Čekaj. Znaš da napišeš? Ne znam da napišem, ali je žuta. Da vidimo. Na tetkin odgovor. Žuta. Znači, 2-1 za tetku. Kako 2-1? Ne. 1-0 za tetku. Ovo je nerešeno. 0-0. Dobro. Ne. 2-2. Ne, pa ti nisi pogodila, tetka je napisala za 5 dana, ti si rekla još malo. Uvažit ćemo tetkin odgovor. Ali ja mislim da ima nekih odgovora koje tetka ne zna. Tako da, evo ja ću ovde da pišem. Sad, omiljeni slatkiš. Ćuti! E, da li je slatkiš ili... Slatkiš. Ja ću napišem dve stvari. Šta je mama? Ajde, šta pišem? Ne znam. Omiljeni slatkiš. Ko je moj omiljeni slatkiš? Šta ja najviše volim? Razmisli. Vidiš da te je čula, Miljana, to se ne važi. To se ne važi. Emin odgovor je kinder jaje. Gumene bomboni ili kinder jaje? Ali kinder jaje, napisala je čokolada, čokolada sa lešnicima, ali pa da si živjela sa mnom, bila je čokolada sa lešnicima. Zato što sam bila odrasla i niko mi nije kupovao kinder jaje. A sad si mala. A sad kupuju deci, pa kupuju i meni. Ili... Pa ću da kaže kraješ od dece. Ili mi podelimo kinder jaje. Ja dajem uvek mami celu. A meni... A ti joj pojedeš nekako. Sve ti pojedu. Ono uzmi igračku. Sve ti pojedu uvek. Ne, ja idem. Želim igračku. Jel te bija ona? Jel te bija ako ti joj ne daš? Ma sigurno. Joj uvek dam. Da te ne bi tukla. Miđa, dobro. Sledeće pitanje. Omiljeni slaniš. Crtaj ga, da ne čuje. Ako si to nije promenio. Mogu li? Ajde. Mogu li tako? Može.
da tetka ne bi čula, Ema će da crta. Kaži mi da si to promenio. Ja ne vidim šta si napisao. Gotovo. Grisini. Grisini. Jedan, jedan. Dalje. Jedan, jedan. E sad, koji je moje omiljeno piće? Jedan, dva, tri, četiri, tri. Ajde. Omiljeno piće? Da. Šta najviše volim da pijem? Ne znam da mi crtam. Četiri. Kako to računam na kupiće? Ajde, ma reci, tetka je već napisala, ne može da prepravim sad. Evo. Šta je to? Ono, onaj sok, znaš, od limuna. Jao, duša moja. Šta? Ja ga uvek kupuješ, pa znam. Ali, šta si malo pre rekla? Ti, mama, najviše voliš da piješ? Šta? Ja ću da kažem, ako ti pitaš šta najviše voliš da piješ, ja ću da kažem da voliš... Kafu. Kafu. A sad... Pa sam se sekla ovo. Za limunadu. Pa da, limunadu. Moramo da ga uračunamo. Setilo se dete za limunadu. Pristrasna si. Ja sam ti sestra. Ali ona mi je dete. Da sam ti sestra. Evo i kafam. Eto, da sam dala i kafu. Dobro. Ajde, idemo dalje. Tetko, šta volim najviše na svetu? Tetko. Kaži, Ema. Možete da kažete. Džipa. Svoji deci. A tvoj odgovor je? Svoju sestru. Kaže, vidit ćeš teto kad budeš imala decu. I tebe volim za ovo licko manje, za to licko. Ako mi kupiš najdraži poklon, molit ću te najviše na svetu. Koja najdraži? Idemo do kraja. Mama, mi smo isplanirali neko... Ne! I, da... Da snimimo ovaj video sada. Ne, da snimimo video... Čuti, ne želim da znam, ne želim da znam, ne želim da znam. 24 sata govorimo danas, a što ti budeš poželjati? Dobro. Znam da nije to dobro kad se nisi odala, ne želim da znam. Koja je moja omiljena igrička? Moj živci. Tako da, evo vam ideja šta da mi kupite za rođendan. Pa džip. To si dobro. To si dobro. Kako se već stavljamo? Opet zavljam. A, da. Šta je ovo? Ništa kao. Lol lutkica. Pa nije lol lutkica, brat. To je u naše vreme bilo. U naše vreme je bilo, brat. A sad? Učite se mi. Pa dalje? Igračka. Igračka. I ja sam, nečije dete. Možda i ja želim neku igračku za rođendan. Lolutkicu. Ne, znam, znam. Da, upravo si. Torta nije igračka. Ali ipak je iznenađenje. Ali ovog puta je, ma pogodila. Taram taram. Lolo lutkica. I htjela bih da dobijem remix. Ja ću ti zaradim. Ukrašit ću i sa svoje prodavnice. I onda... Čuti, to nije lepo. To ne. To ne. To će tetka. Samo ta tako ti da para. E sad, evo, pitanja za koje treba da se razmisli. Emi, bo. I ne verujem da Ema zna, ali probat ćemo. Možda se seća. Koje sam sve kućne ljubimce imala? Obnavljala sam. Konja. Čekaj, ja ću da zapišem, a ti na broj, važi?
Ne, on ću da izgubim. Nećeš, da ne bi ja prepisala nešto, zato ti kažem. Dugačak spis. I računat će po tihu. Ti pišeš i ćirilicu i latinicu zajedno. Gde sam pomešala? Papadaj. Htjela si papadaj. Nego g si napisala latinično. Da, krenula sam ovdje u Brazilu. Krenula sam na master da napišem sve latinicu. I sad mi je čudno što pišem ćirilicu. Ubrzo je ovdje vidio. Gotovo. Kornjača, leptir, žaba i riba. A ti, Miljana? Mislim, papagaj. Papagaj nije leptir. Dobro. Kornjača, ribice. Žaba, koja je nesrećno završila tako što smo je zgazili. Ćuti, to nije. Mislit će da vršimo da, nasilje nad životinom. Rekli su nam da je to žaba koja ne skazi životinom. Znači, 2-2. Da. Imala si sve moguće životinje, na kraju, da, nisam rekla, kornjača, ribica, 2-2. Žaba, zec, papagaj i kornjača, pas. Ribica, žaba, zec, papagaj, yes! Pas, pa da. Dva put papagaj, dva put zec, ribice više puta i one su izlazile čak iz... Kornjaču jednom i žabu jednom, vrlo kratko. Idemo dalje. Dva sata. Evo zeka. Za šta sam završila školu, Ema? Šta sam studirala? Medicinsku sestru. Dobro, da li ona ne može to da zapamti? Ne zanima me. Kako je mogla da pamti kinder? Ja je možda pamti ova. Mama je završila školu za ginekološku akušersku sestru. Ne, to je srednja. Za strukovnu medicinsku sestru babicu. To je na visokoj. No, komplikovano. Idemo dalje. Stavit ćemo tetki jedan bod. Čekaj. Omiljeni... Medicinsku sestru da nam sučemo. Dobro, dobro, nema potrebe. To je časna sestra, više, ali da. Dobro. Omiljeni ukus sladoleda. Vanila. Zvesto. Gotovo. Lešnik? Ne. Kaži. Srećotela, šta je? Ne znam da izgovoriti. Srećotela? Da. Srećotela. Ne znam ni ja da ga izgovorim. Srećotela. Srećotela, jeste. Srećotela je tetka izgubila upravo. Omiljeni crtani. Čeki. Omiljeni crtani. Da. Sad, ako je neki novi, ne važi se. Može koji si volila ko malo. A, Elza. I ti gledaš te nove. Elza! Elza! Let it go! Od kad je tebi moj omiljeni crtani, sad je to i tvoj? Pa, od kad imam dete. Jedino taj hoću da gledam iz početka, svi ostali su mi... The snow blows white on a mountain night. Znam. A footprint to be seen. Ne, ne. Sneg se blise na planini, nigde svople, pašta sin. Kraljevstvo belo pusta, ali sad... And it looks like I'm the queen. Ja sad... Idemo dalje! Ja sad... Wind is falling, life ja is swirling, storming. A ja sad, vladanin. Taram, taram! I krećemo dalje. Šta najviše volim da jedem? Omiljeno jelo. Ajde, ne gledaj, ne prepisuj od deteta koji ima 5,5 godina. Si sigurna? Pa rekla sam ju. Razmisli. Evo. Pa ako nisu... I da još nacrtala 4 jaja. Ražnjići. Jaje. Jaje ne, definitivno ne. Jaje, ražnjiće nisam odavno jela, tako da... Šta su ražnjići, bre? Pića! Da
Sad tu si izmislila. Nisam. Čekajte, zašto? Ali pravo je da te za jaje. Sad ću zove majku i... Miljana, ja sam sudala pre 6 godina i mislim da ne možeš da pitaš majku koja mi je Miljana jela jer je prošla 6 godina od tada. I idemo posle... Alo. Alo, mama. Kaže. Ej, snimamo video. Kaže mi, da li je Kristina... Ona u... Čekaj, ona u video zove. U video te zovem. Da li je Kristina omiljeno je... jelo jaje? Od uvek. Jeste. E, sad kaže da je pizza. Nije nego jaje. Lele, vi ćete da odlučite šta ja najviše volim, da ja ne mogu da verujem. Pa znam, Kristina. Dete kaže ja. Pozovi mi muža. Sva, Kristina, svađali smo se za to. Mama, kad sam imala 5 godine, sad imam... Za 5 dana punim 26, ne možete da mi kažete koja mi je omiljena hrana. Ne bi to, kaži mama, je li jaje? Ne znam. Prvo kaži da jaje, sad nema. Prvo što si mi odnela u pasač. Prišemo. Poslednje pitanje. Tek. Au, 3-3. Ovo će opet da bude nerešeno. Koje su mi boje oči? Zelene. Ili plave, menjaju se. Zeleno-plave. Čekaj! Nisu mi se menjale poslednjih godina. Zelena. Dobro. Sad jedno vanredno pitanje. Pošto je 3-3. Vanredno? Da. Što znači vanredno? Pa neko nešto što nije bilo u planu. Vanredna situacija. Dobro, ajde. Kad sam rođena? 17. februara. A kad je tetka rođena? Kad je tetki rođena? 30. oktobra. Kad je mami? Ne. Posle 4 dana. Posle 4 dana. Tetki je za 9 dana rođena. 10 dana je mnogo malo. Dobro. Jel tetka je bila tamo i onda... Je odmah stigla za minut. Jedan dan mi je rekla, dolazim za 5 dana i mnogo brzo je došla. Kao da ni jedan dan nije prošao. I sad pitanje za pobedu. Šta će mi kupiti za rođendan? Ništa. Ništa. Da li će to da bude neka igračka? Ne. Ne, ništa nećemo ti kupiti. Dobro, i... Još jedno pitanje, pokušavam da se setim, Omiljeno voće! Voće... A, znam! Čekaj da te šapim. Znam. Šta je? Nemoj da prepisuješ sad. Šta? Pa kaži nam. Evo, gotovo mandarina. A ti? Banana. I Ema je pobedila! Jeeej! Bravo za Emu! Sad imamo jedno iznenađenje za Emu. Ne sam ti rekla. Nas! Drugari, ako vam se svidao... Zvonite za notifikacije. Šerujte ovaj video. I... A mi se vidimo u nekom... Sledi...